sa vama danas, jer ja ovo shvatim da ću ipak kao ozbiljan razgovor sa temama, temom koja je interesantna, ali i pitanjima koje će biti verovatno inspirativne. Ja mislim da grešimo ovi koji se aktualni političari, oni koji se politikom aktualno u ovom trenutku bave, što se ne izlažu češće ovakvim izazovima i češće ovakvim pitanjima, jer ponekad se učaurimo, tako da kažem, u nekakve stereotipe koji vladaju i koje mi sledimo, bez pokušaja da makar na trenutak situaciju pogledamo, kako bi stranci rekli, izvan kutije, s polja nekako. 24. mart, 17. mart 2004. godine je prilično inspirativan moment i ja ću se samo na kratko osvrnuti na taj datum, iako ste o tome vjerojatno mnogo toga čuli. U tom trenutku prethodi jedna izuzetno napeta atmosfera na Kosovu, gde niko ne može da vidi šta su uzroci ili ne sagledava to, pogotovo ne u međunarodnoj zajednici koja se dole našla dosta nepripremljena 99. godine, a onda je bolovala od tradicionalnih bolesti, nesnalaženja u sličnim situacijama, tako da je za njih bio iznenađenje 17. marta. Kad to čujete od ljudi koji poseduju svu moguću tehnologiju, ne znam, ja kažem, satelite, avione, kamione, obaveštajce i sve drugo što im stoji na raspolaganju, to ne izgleda baš mnogo verovatno. Međutim, oni su uvek bili iznenađeni takvim stvarima i to pokazuje dve stvari. Prvo, jedan osjećaj superiornosti, osjećaj da potpuno vladaju situacijom, koji je potpuno neosnovan, i drugi je da valjda neće. Mislim, jedan i drugi osjećaj jednostavno nisu dobre preporuke za vođenje bilo kakve ozbiljne politike na trusnom području kakva je Kosovo. 17. mart se dogodio posle dosta natezanja od toga šta je put dalje. Moment je bio takav da se tražilo od aktuelnih političara da odluče u kom pravcu Kosovo ide kao međunarodni protektorat, u kom pravcu ide dalje. Nije bilo odgovora i nije bilo konsenzusa i bilo je različitih viđenja. Snažan uticaj međunarodne zajednice dole je međutim nametnuo ovaj koncept CSKS standardi pre statusa i to je bila tema za dugo i tom temom smo se zabavljali. Svako na svoj način. Albanci tako da statuse na taj način uopšte, ili tako da kažem, učine ih, ne definišu do kraja, kako bi mogli lako da budu izigrani. Tako da, u tome su bili dosta uspešni. Stranci, tražići samo formu, tražići nekakav papir koji bi mogao da osvedoči njihovu uspešnost na samom prostoru, a mi sa puno strahova i prilično podeljeni međusobno. Situacija je takva da mi ne pamtimo kad smo bili u prilici da kao srpska zajednica na Kosovu imamo nekakav svoj jasan politički stav. Uvek je taj stav dolazio iz Beograda, pa se sećate da je pitanje standardi pre statusa više vodio Čović nego što je vodio bilo ko od nas koji tamo žive. Ne mislim da je to problem, jer je breme političke odgovornosti za tako velike i važne poteze toliko veliko da ga niko pojedinačno niti kolektivno na Kosovu nije mogao da nosi. Uvek smo to prepuštali, odluku smo zašto prepuštali nekome drugome, zadovoljavajući se time da imamo nekakav doprinos, dajemo nekakav doprinos ili dajemo neke tehničke elemente za donošenje nekakve takve odluke. Standardi pre statusa su jednostavno funkcionisali do jednog trenutka, do momenta kada je procenjeno u albanskoj zajednici da ih to ne vodi nikom. Jer oni su to doživjeli kao put do nezavisnosti, međutim sa puno uopštenih elemenata, sa puno mesta gde mogu da budu zaustavljeni, prosto su procenili da je bolje da to rešava i brzo. Moment davljenja dece i ovo i ono je prosto došao kao naručen. Ja sam u više navrata imao prilike da kontaktiram strance, znajući dosta o mentalitetu kosovskih Albanaca i o njihovom načinu razmišljenja, zaključio sam da je konvertirana odluka, znači postojala je konvertirana odluka o tome da se napravi tako nešto. Samo je tražen povoljan moment, pogodan moment kad će tako nešto se dogoditi. Davljenje dece, dobra atmosfera, dobra u navodnicima, atmosfera koja je napravljena tim povodom, su jednostavno bili dobar povod da se konvert broj 1 otvori i da se krene sa masovnim protestima. Kad na Kosovu imate masovne proteste, nikad ne znate kakvi su rezultati tih protesta. Oni kreću, dosta su jedinstveni u tom smislu da ako imaju nekakvu parolu koja ih vodi, onda se jasno i brzo okupljaju oko vođe, a vođa je taj koji i određuje pravce kretanja, određuje i parole koje će se izvikivati, šta će biti napisano, dokle se ide, samo što vođa nikad ne može da predvidi završetak toga, jer je lako gurnuti masu u tako nešto, ali je vrlo teško kontrolisati masu kada masa dobije svoje ubrzanje. To se nama dogodilo 17. marta. Tako da su se iz sata u sat pomerale te granice i ciljevi šta protest treba da donese.
znači, krenulo se normalno sa istragom i hapšenjem onih koji su odgovorni za decu, a onda je se išlo i dalje i dalje. Sve dalje i dalje. Zašto sve to govorim? 17. mart 2004. godine je pomalo podsjećena u atmosferu. Jer sad nemamo decu koja se dave, sad imamo pregovore koji okupiraju albansku zajednicu i oni u tim pregovorima ne vide šta zapravo treba da postignu. Znaju oni šta žele da dobiju iz toga, to je priznanje. Oni jednostavno u ove pregovore i uopšte u svaku komunikaciju sa Srbima ulaze sa jedinim ciljem da iz tih pregovora izađu sa priznanjem njihovog statusa. Kako je to sve očiglednije, da to neće baš tako ići, da to neće moći, po njih se već, makar u intelektualnim krugovima, počela pojavljivati dilema da li smo trebali uopšte da uđemo u ove pregovore. I ta dilema jeste prilično prisutna i sve češće se ponavlja u njihovim medijima koji imaju veoma oskudan tiraž. Ako vam kažem da je najtiražniji medij Kohadi Tore, ima negde oko 15 do 16.000 primjeraka. A da najmanji među tim respektabilnim medijima je, čini se, Zeri, koji ima oko 3 do 3.500 primjeraka. Onda vam govorim da je sve skoncentrisano ili na medije ili na klasičan način komunikacije u albanskoj zajednici, to je ovo što mi kažemo od uva do uva. To dosta dobro funkcioniše kada su neke velike i važne akcije u pitanju, ali za nekakve strateške poteze i nekakve tektonske poremećaje među njima, to nije dovoljno. Ono što brine jeste i bitno utiče na bezbednostnu situaciju jeste njihova socijalna situacija. Ogroman broj nezaposlenih, ne procenjuje se, nego evidentiranih je 350.000. Ali znate kakav je albanski mentalitet, oni nisu baš narod koji je sklon tim, ajde da kažem, nekim civilizacijskim tekovinom kao što je registrovanje i popisivanje. Nismo i njimi ništa bolji, znači s naše strane imamo istu pojavu, da se ljudi uopšte ne upisuju liste u nacionalnoj službi zapošljavanja, odnosno u njihovom zavodu za zapošljavanje, jer ne očekuju od toga ništa. Ništa posebno od toga ne mogu da dobiju. Tako da procenjuje se da je više od 500.000 Albanaca nezaposleno, a u našoj evidenciji je negde 21.800 ljudi, Srba i nealbanaca mahom, koji se evidentiraju kao nezaposlena lica. Mogućnost kosovske privrede da apsorbuje to je gotovo nikakva. Procenjuje se da ne mogu više od 3 do 4.000, ali maksimalno 5.000 godišnje mogu da apsorbuje. Dolazak svake godine je između 13 i 14.000 novih srednjoškolaca ulazi na tržište rada. To samo pokazuje da će taj disparitet između mogućnosti da se zaposli i onoga što, onih što traže posao rasti iz dana u dan. Ulaze u pregovore sa nejasnom platformom. Ulaze u pregovore jer se to od njih traži. Međunarodna zajednica dole, pred svega Međunarodna civilna kancelarija i svakako američka ambasada koja je veoma uticajna dole i ona je taj neformalni faktor, neformalno mesto odlučivanja, su im jasno stavili do znanja da se to od njih apsolutno očekuje. Ovi otpori koji nastaju delimično su motivisani nekakvim njihovim unutrašnjim suprotnostima. Unutrašnje suprotnosti unutar partijske suprotnosti, ali i međupartijske suprotnosti. Naime, na Kosovu je formirano desetak političkih partija koje su relevantne ovako. I da bi celu situaciju objasnio, ja ću se vratiti na izbore iz 12. decembra prošle godine. Na tim izborima je učestvovalo 7 političkih entiteta koje zastupaju Albance, tako da kažem, i još 8 političkih entiteta koje zastupaju Srbe i nealbance. Znači više, ne, samo Srbe, 8 političkih entiteta Srba plus nekoliko ovih političkih partija koje predstavljaju stranci. Znači mi smo imali više političkih partija registrovanih i građanskih inicijativa za te izbore. Mi nismo neki veliki faktor, moram da priznam, i zato se ja neću puno zadržati na nama, jer ste o našim političkim partijama već vjerojatno dosta ih pročitali i dosta toga znate. Znate neke tipične predstavnike tih političkih partija, makoliko je vrlo teško utvrditi nekakav tip, pa je samim tim i tipičan predstavnik, da je veoma diskutabilno pitanje. Elem, Albanci su, ja ću vam pobrojati nekoliko političkih partija koje su ključne tamo. To je pre svega partija Hašima Tačija, jer vi vjerojatno pamtite po liderima. Ja ću govoriti vam akronime koji su na njih, osnovu njihovog naziva, jer je tako nekako lakše da ih ne prevodim na srpski, to je PDK, tako se ona zove, Partija demokratike Kosovos, ali kod nas je demokratska partija Kosova i tamo. Kod nas je teško navići se, kako da kažem, ne teško mi je navići se na našu skraćenicu, nego i više pamtim po njihovim skraćenicama. Ta partija je ubedljivo pobedila na ovim izborima, imala je 32,nešto procenata, to je 33 mesta u parlamentu.
I to bi sve izgledalo super da, mislim, sa njihovog aspekta, da nije došlo do međusobnog trvenja unutar te partije. Tako da se ta partija već podelila u dve frakcije. Podela je nastala mnogo ranije, nije to, samo je sad izbila na video. Podela je nastala odlaskom Fatmira Lima, nećete verovati u kako. Jer on je, zato ja to ovo govorim, samo razume se interno, vi možete sad, ne, ove pikanterije, nije zgodno da, to, ovaj, da to izlazi. Jer Fatmir Lima nije jednog trenutka se oslobodio sumnje da je poslat u Hag. Da je postao preopasan takmac i rival i da je poslat. Jednostavno da, da se pomoglo istražiteljima iz Haga i tužilaštvu iz Haga da on nekako dođe do tamo. Kad se iz Haga vratio posle dve godine, vratio se sa aureolom pobednika Haga. Što je za takvu naciju, kako da kažem, hajde socijalno i psihosocijalnu strukturu, vrlo značajan element. Došao je natrag i očekivao je da za to doživi adekvatno priznanje. Pokušao je čak da preuzme PDK partiju. Međutim, otpor je bio, odnosno nije naišao na podršku i morao da se zadovolje time da u partiji, da ostane u istoj partiji bez sa nekakvim, ajde da kažem, priznanjima usputnim i sa nagoveštenjem da bi u sledećoj vladi mogao da zauzme neko značajno mesto. Tako se je dogodilo i tako je privremeno smiren taj sukob na relaciji Fatmir Lima i Hašim Tači. Taj privremeno smireni sukob je, kako da kažem, izbio na videlo onoga trenutka kada je krenula predizborna kampanja. Zato što je glavni strateg razumljivo procenio da će za formiranje vlade biti potrebno da napravi koaliciju. I on je u startu fokusirao se na dve moguće, dve opcije. Prva je bila Pacoli, znači ova alijansa za buduće Kosovo AKR, računajući da mu je to najjeftinija kombinacija, ja sam se negdje u novinama baš tako izrazio da je to najjeftinija kombinacija za njega, jer Pacoli nema zapravo nekakvu čvrstu podlogu u biračkom telu, drugo, nema nekakvu strašnu infrastrukturu, ima samo lični, to je nekakav personalni motiv, a to je da dobije mesto predsednika i da s te pozicije kapitalizuje, tako da kažem, sve svoje do tadašnje investicije, to je da ih nekako pretvori u novac, najprostije da uprosti tu lako definiciju njegovog političkog projekta. Kako Pacoli nije dobio dovoljan broj glasova, a to se predviđalo nekako, i tada sam ja rekao da će on dobiti 7 ili 8, on je dobio čak manje, i on nije bio dobio, a napravio je međuvremenu predizbornu koaliciju, što znači da je u tih 8 mesta, 8 mandata, on zapravo imao 5 političkih partija svojih. Znači, to vam je nešto, ne mogu da pomenem na našoj sceni, ima jedna takva, koja ima mnogo partija unutra i to je teško onda definisati šta kome u tom slučaju pripada. Kad je to već se dogodilo, onda je Dači pokušao sa alternativom B. B plan je bio, koji je za njega bio dobar, jeste da uvuče alijansu za Novo Kosovo, buduću Kosovo, Ramuša Haradina je da uvuče u koaliciju. Šta je poenta? Poenta je bilo da on dobije od tih, tako kažem, ratnih partija, u njima dobije podršku sa alijansom, bi on to nesumnjivo dobio, dobio jači kredibilitet u stanovništvu, a istovremeno bi oslabio opoziciju. A Ramuš je u Hagu, što mu apsolutno odgovarala kombinacija. Po svojoj prilici da bi mu on pocepao partiju kao što je napravio sa nekim drugim partijama ranije, u roku od 6 mjeseci do godinu dana bi on prepolovio alijansu za budućnost Kosova Ramuša Haradinaja i to bi za njega bilo jako dobro jer bi tako mogao da drži čitav mandat. Ramuš je očito bio pametniji nego što se pretpostavljalo i nije prihvatio da po takvim uslovima uđe u koaliciju. Tražio je isključivo da dobije mesto premijera i ako to ne dobije, da dobije većinu u vladi. Da ima većinu u vladi. To nije išlo, tako da je na kraju se Hašim vratio na varijantu 1, to je da mu AKR, ovoga Bečka Pacolija, bude koalicioni partner i da dopunu vrše srpske partije i njihovi glasovi od nominalno 13, znači 13 je ukupno Srba osvojilo mandate i ostali koji su osvojili 12 mandata, znači ostali, kad kažem, to su Rom, Jaškalije, Gićani, Goranci, Bošnjaci i tako dalje. Turci, da, to se zvore Turci, da oni su značajna etnička zajednica. Da. Kako sad stoji stvar, on je sa tim dobio nominalno 67 glasova od 120 parlamenta. Ali u tih 67 on ima stalno visi za 5 ili 6 glasova koje umeđu vremenu je Fatmir Lima zajedno sa Jakupom Krasnićem drži pod kontrolom. A drži ih pod kontrolom zato što Jakup Krasniću nije ostvaran ambicija da bude predsednik, on je to tražio, insistirao na tome. Jakup Krasnić je jedan od, da kažem, sivih eminencija, ima ih dva ili tri na Kosovu, ali jedan od veoma oticajnih ljudi
čovjek koji se formalno nije kompromitovao nikad nekim korupcionaškim aferama ili sličnim stvarima, u toku rata je bio aktivni učesnik i važio za umna i pametna čovjeka u njihovoj strukturi. I kao tak, a poštena čovjeka. Tako takav imao dosta jak kredibilitet. Veliki kredibilitet u vreme tih ratnih dejstava, a posle rata je bio, kažem, čovjek iz Senke koji je u velikoj meri uticao na mnoge odluke koje ta partija donosila. Sad mu se probudila ambicija. Ali je još jedan novi front se otvara na taj način i Hašim nije hteo da ima jakog čoveka na poziciji predsjednika, a istovremeno nekompromitovanog, što bi bio ozbiljan problem za njega u budućnosti. Teško bi donosio odluke bez saglasnosti sa njim, a ovaj je dosta tvrdo donošenje bilo kakvih, tako kažem, kooperativnih odluka koje su se od PDK tražile kao čelne partije na Kosovu. Evo tako izgleda PDK. On visi sada zbog tih glasova i on nije siguran da će ovaj mandat sastaviti duže od godinu dana. To je onako kako sad se osjeća, tim i zato sad pokušava da kupi druge glasove, kako bi pojačao front. Mogući resurs glasova su mu uvek, razume se, srpski glasovi, jer se radi o ličnostima koje nemaju nekakav personalni kredibilitet, koji su na izbore su izašli samo zbog toga što to jednostavno u tom trenutku niko drugi nije hteo. Niko od intelektualaca, od kredibilnih ličnosti pod ovakvim uslovima nije hteo da izađe na izbore imajući loše iskustvo iz prošlosti, tako da će na ovaj način prosto biti prinuđeni da sarađuju sa njim, jer alternativu za tako nešto nemaju. Druga po veličini partija među Albancima je LDK ili Demokratski savez Kosova Ibrahima Rugove. To je do skora bila najveća politička partija, ima najbolju infrastrukturu, međutim osulo se članstvo. I ta partija je, pošto su, kako da kažem, imali velika očekivanja, onda je nastalo, razume se, kakvim situacijama nastaje velika depresija i veliko razočarenje. Od te partije se odvojila jedna grana i formirala stranku Demokratski savez Dardanije, predvođena jednim od lidera LDK Nežatom Dacijem. Međutim, ta stranka je kratko trajala. Ona je trajala samo od izbora 2007. godine kada je osvojila 12 mesta u parlamentu, što je ozbiljan rezultat, do ovih izbora gde nije prošla cenzus, osvojila 1,5%. Tih oscilacija će još biti jako puno, jer te partije nisu, tako da kažem, čvrste, ni u svojoj strukturi, niti su čvrste u tako da kažem, nekoj idejnoj orijentaciji, nisu pozicionirane, nema jasnu ideologiju, vode se samo nekakvim pojedinačnim ciljima ili ciljima na kratke staze. Treća partija koja ima strukturu, ali normalno i ona trpi određene udare sa strane, Alijansa za budućnost Kosova, Ramuša Haradinaja. Najveći problem te partije je sam njihov predsednik, jer je malo pa je u Hagu. Bio je u Hagu, pa su ga pustili, pa se vratili, bio je 2,5 godine tamo, sad na slobodi, a sad su ga opet vratili, pošto se ponovo preispituje, odnosno podignuta je nova optužnica i traži se od njega da bude prisutan tamo, a ne da sa slobode čeka svoje rešenje vezano za tu optužnicu. On je ličnost koja je nesumnjivo inteligentan. To je takozvana ulična inteligencija. Ne radi se o glupim ljudima, da se razume. Veoma su inteligentni, nisu često obrazovani, ali je njihova inteligencija zapanjujuća. Napravio strukturu što silom, što milom, je oko sebe okupio jedan broj ljudi koji vrlo ozbiljno deluju na očuvanju te partije. Ono što na Balkanu ne vredi, a to ne vredi, razume se, ni među kosovskim Albancima, jeste da dugotrajno boravak u opoziciji po pravilu protrese te redove i male su šanse da oni sačuvaju tu strukturu ako ova vlada ostane još 2 godine, oni budu u opoziciji. Tako da ja ne isključujem mogućnost da se do kraja ove godine, ako problemi za ovu vladajuću koaliciju budu veći, da se ponovo preispita moguća koalicija između PDK i AK, znači Hašima Dačija i Ramuša Haradinaja, bez obzira što je ovaj u Hagu, ili tim pre, ako bi eventualno njegov slučaj krenuo u tom pravcu da on dobije privremenu ili konačnu slobodu, odnosno bude oslobođen optužnice za koju se sada tereti. Nova partija i novi politički trend koji proizilazi iz jedne masovne frustracije s socijalnom situacijom je Betven Dosija, Albina Kurtija, on je bio omladinski lider, nevladina organizacija, a ja ga kvalifikujem kao izrazito populističkog predstavnika, bez nekog jasnog programa. Ja sam pročitao taj njegov program, on je protiv svega. Kad saberete to, ja to sad uprošćeno, razume se, govorim, on je protiv ikakvog učešća međunarodne zajednice u njihove unutrašnje poslove,
On je protiv bilo kakvih pregovora sa Srbijom, on je protiv korupcije, on je protiv ove nesposobne vlade, ali vrlo lako možete da vidite da on nema ništa od konkretnih ponuda kako da iz te situacije izađe. Jednostavno nudi so na ranu, mislim tako da kažem, frustriranom narodu, što u principu pali, pogotovo na Balkanu, ja kažem, nisam siguran da bi tako nešto prošlo bilo gde u kojoj, bilo kojoj drugoj civilizovanoj sredini, ali ovde on postaje velika opasnost. Osvojio je 12 mandata, 11,8% glasova i postoji priča, ja sad je ne mogu da potvrdim, ali međunarodnih predstavnika, da je deo glasova, njegovih glasova zapravo prebačen u jednu drugu kuću. Znači, to se događa, nemojte se začuditi, i pored ogromnog broja posmatrača, ima puno nepravilnosti i izbore 12. marta zapravo beleži, prva rečenica beleži ogroman broj nepravilnosti i ukazuje na to da je veoma sporan način kako su ljudi stekli te svoje mandate. Još spornije od toga je kad su došli u priliku da se izjašnjavaju po pitanju predsednika, da se predsednika Kosova bira u skupštini većinom, dvotrećinskom većinom, u prva dva kruga, tek u trećem krugu se bira prostom većinom. Međutim, vrlo je sporno kako su glasali, jer opozicija, ne verujući svojim članovima, za koje se sumnja da je deo njih bio potkupljen, opozicija tražila, znači čelnici partija i šefa poslaničke grupa su tražili da njihovi predstavnici izađu van parlamenta. Jedini razlog što su oni napustili parlament nije demonstracija i protest, nego jedino osiguranje da oni eventualno neće u parlamentu glasati suprotno stavu koji su dogovorili na svojim poslaničkim grupama. Parlament je pre trećeg glasanja imao prekid. Prekid koji je nominalno predviđen 10 minuta, ali je trajao više od sat i po vremena. Prekid je tražio tadašnji vršilac dužnosti premijera Hašim Tači, znači tražio i na svojoj poslaničkoj grupi je zapravo došao, otvorio sastanak dajući ostavku na sve funkcije, ako ovo ne prođe ono što on traži. Pošto je za 10 minuta otišao na savjetovanje, na konsultaciju, onda ga je ambasador vratio natrag i onda je došao sa novim stavom, ne, ja ću raščistiti s vama, ako ne budete glasali, znači po cenu, to mora da se glasa. Ono što sve indicije govore da je zapravo da su dva srpska glasa odlučila, da nije mogao da navuče dovoljan broj glasova i da su dva srpska glasa, ali ja se namjerno ne bih govorio o detaljima, ko, šta i kako. Postoji još jedna grupa ljudi koja zaslužuje poštovanje, zaslužuje da bude pomenuta, to je nova partija koja se zove Frima Re, to je nekakav novi duh i tako dalje, iz nevladinog sektora sastavljena i izdašno podržana od strane nekoliko ambasada tamo i međunarodnog civilnog predstavnika u Prištini, ali kao što se i očekivalo, bar sam ja tako očekivao, oni normi nisu bili ni blizu cenzusa, imali su 2,40, jer za tako nešto ne postoji atmosfera. Prosečni Albanac jednostavno ne prepoznaje i ne razume tu terminologiju i to tako u tom svetlu treba da vidite i poraz, recimo, Vetona Suroje na prethodnim izborima. Takođe je predviđen s moje strane, moram da kažem javno, jer sam ja radio i pre ovih izbora i pre prošlih izbora za politiku neka predviđenja i nisam baš promašio, tako da kažem, oko svih. Znači, taj intelektualni krug u Prištini ne uspeva da se nametne kao faktor. Oni obilato koriste, znači sve medije, imaju na raspolaganju sve medije i stvara se jedna vrlo, da kažem, ajde, nepovoljna klima po ovu sadašnju vladajuću koaliciju. Ta koalicija je kritikovana i diskredituje se na svakom koraku, pokušavaju zapravo da diskredituju na svakom koraku. Dodatni elementi za ovako nešto su, prvo, istrage koje se vode protiv Fatmira Limaja, vezano za korupciju u ministarstvu koje je vodio za transport i telekomunikacije ranije, a onda nakon toga i optužnica za ratni zločin u grupi od njih 9, odnosno njih je 15, ali 9 je uhapšeno, od kojih jedan uhapšeno je u inostranstvu, i od strane Euleksa, i protiv njih još nije podignuta optužnica, to su neki predistražni postupci, ja nisam stručnjak, pa mi ne zamerite ako pogrešim termin, ali u svakom slučaju rade se nekakve pripremne radnje za podizanje optužnice. Trojica koja su prethodno uhapšena, Sabit Geca i sa saradnicima iz Drenice, protiv njih se vodi postupak i krenulo je suđenje. Kako treba očekivati ubrzo u narednih meseci ili dva da to suđenje bude gotovo, a obzirom da to vode sudije Euleksa, znači stranci, treba očekivati da i ta presuda bude, da kažem, dobro potkrepljena kako ne bi eventualno bila oborena. Odjedan put to stvara strašan otpor i komešanje među Albancima, jer oni su mislili da pitanje zločina iz 98. a pogotovo 99. godine neće biti tema dnevnog reda.
U tom svetlu vide i ove razgovore sad sa Beogradom, smatrajući da će razgovori sa Beogradom očito voditi i u tom pravcu da se rešava pitanje sudbine nestalih i kidnapovanih. Vama je to verovatno očigledno da nikako ta tema da dođe. Ja lično sam mislio da je to prva tema. Jer postoji makar verbalna saglasnost i jedne i druge strane da je to tema koja je prioritet i koja bi zapravo dala, ajde, jedan prvo pozitivan ton tim samim razgovorima, jer bi se na samom startu mogli dogovoriti o toga da koje su sve radnje potrebne da bi se preduzele, da se preduzmu kako bi se sudbina nestalih kidnapovanih otkrila. Međutim, ono što su Albanci shvatili u međuvremenu, jer su oni u hodu, posle izbora, uz probleme oko formiranja vlade, razmišljali o tome kako krenuti ove pregovore. Oni su shvatili da otkrivanje grobnica podrazumeva automatski neku istragu. Ako imate otkrivenu grobnicu i nađete telo, automatski neko mora biti kriv. Tako da su asocijacija ratnih veterana, pogotovo, ali oni samo manifestuju, tako da kažem, preovlađujuće mišljenje, jeste da će ih ovi pregovori dovesti između ostalog i do toga da moraju da priznaju zločine nad Srbima ili nealbancima i da istovremeno zašto neko mora i da odgovara. To je dodatni razlog zašto se oni odupiru sada na suptilan način ovim pregovorima. Drugi poseban razlog zašto se oni odupiru pregovorima jeste da oni ne vide šta iz ovih pregovora mogu da dobiju. Ono što bi oni hteli, to je priznanje, a to im visi, kao što sam malo pre i rekao, a imaju utisak da će morati da naprave ozbiljne koncesije. Odustajanje od njihove delegacije od polaska, oni su tražili pomeranje od dva dana pred prve razgovore, prosto je najoštrije osuđeno, tako da kažem, od strane Brisela i Vašingtona, i oni su se povinuli u poslednji moment, zato su pregovori kasnili, da su krenuli ujutru, krenuli su posle podne zbog avionskih veza. To znači da će taj uticaj međunarodne zajednice na njih i pritisak na njih nastaviti da se vrši. Oni ne vide uopšte ne vide vezu između tih nerešenih pitanja i političke nestabilnosti koja je kreirana tamo, koja jednostavno visi u vazduhu, a tu nestabilnost u svako malo se jednostavno pojavljuje i postaje očigledna, a jednostavno remeti i smanjuje mogućnost da oni jačaju svoje institucije. Jačanje, odnosno slabe institucije bez slabih političkih lidera sigurno da nisu povoljna atmosfera za povoljna atmosfera za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, koji nije prioritet. Za njih nije prioritet. Prioritet postaje ovih dana kada su videli da se sem organizovanog kriminala i korupcije može raspravljati o ratnom zločinu. Pa onda između ratnog zločina i organizovanog kriminala rađe bi razgovarali na ovu temu. To je sve češće i to je sve vidljivo i u njihovoj javnosti, ali i u pojedinačnim nastupima nekih njihovih političkih predstavnika i političkih lidera. Kako se u takvoj situaciji ponaša srpska zajednica, mislim, moramo malo i oko toga, jeste da, ja kažem, preovlađuje zabrinutost, ta zabrinutost me malo podseća na 2004. godinu. Podseća jer prosto postoji nejasno dok će nas dovesti do ovih pregovori, ali smatramo da bilo kakvi pregovori ne mogu biti, napraviti situaciju lošijom nego što jeste, naprotiv, mogli bi da poboljšaju situaciju. Ono što je u ovom trenutku jako bitno za običnog građana je pitanje kako će on voziti auto, jer se osporava pravo da mi vozimo na registraciji sa registarskim tablicama koje su sa registarskim područjima KMPR, šta ja znam, to je registarske tablice koje smo imali pre rata, a isto tako nam osporavaju pravo da vozimo i ove nove registarske tablice. Drugo je pitanje ličnih dokumenta. Znači, lična dokumenta se za sada nekako tolerišu. Ali samo pitanje momenta kad će oni i to prekinuti, odnosno pokušati da ta lična dokumenta stave u funkciju svoje borbe za ostvarivanje punog priznanja i šta ti ja znam. Šta čovjek u enklavi? Juče sam video njih 50-ak, pa smo malo pričali na tu temu. Šta da on radi? On ima ozbiljan problem da ako živi u Gračanici, da dođe do Severne Mitrovice ili da dođe do Merdara, to su otprilike dve najtraženije tačke. Merdar je prelaz 30, to je prelaz 3, prema Kuršumliji, dobro, i prema Nišu, Prokuplju Nišu. Veliki broj Srba južno od reke Ibra koristi KS tablice ili ove nove. Ako hoće da registruje auto, insistiraju na tome da on ima ličnu kartu. Ako hoće da ima ličnu kartu, on mora da izvadi izvod. Znači, mora da izvadi njihov izvod. Pošto oni nemaju svu tu dokumentaciju, oni vrše rekonstrukciju na osnovu našeg izvoda. Na osnovu našeg izvoda izdaje za sada ovaj izvod. Ako postoji u civilnom registru, a registrovao se 2000. godine,
mnogi su se tada registrovali, tada je bila politička klima takva i uopšte politički stav takav da svi treba da se registruju zbog biračkog prava između ostalog, onda može da to ostvari lako na osnovu unimikove dokumentacije. Oni koji su među vremenu i rođeni ili porasli, napunili 18 godina, sad imaju tu ozbiljnu dilemu. Mnogi kažu, ja nisam hteo, niko me nije terao, niko mi nije nalagao da ne izvadim ličnu kartu, ali prosto nisam hteo. Međutim, kažem, suoči se sa ovim problemom i onda ima ozbiljan, jednostavno životni problem. Hoće da putuje van zemlje, to znate da ljudi Srbi sa Kosova dobijaju pasoše u koordinacijalnoj policijskoj upravi ovde za Kosovo i Metohiju, u Ljermontovoj. Ti pasoši nisu oslobođeni vizne, nemaju vizu liberalizaciju kao rešenje, nemaju pravo, to pravo, znači moraju vaditi vize. Nijedna ambasada ovde u Beogradu neće da izda vize na pasoše koji su izdati u Ljermontovoj. Oni se upućuju na Kosovo. Tamo mora da izvadi uverenje u državljanstvo, kosovsko. Izvod matične knjige rođeni, kosovski. Potvrdu i šta ja znam, sve što mora da izvadi, znači prebivalište, mora od kosovskih organa vlasti. I tu dovodimo, mislim, dobijamo jednu dodatnu polarizaciju među Srbima, odnosno produbio se taj jaz između severa i juga, odnosno severnih Srba u severnom delu Kosova i Metohije i oni koji žive južno. Taj jaz nam je nametnut. To nije tako bilo 1999. godine. Uslovi su uvijek bili različiti, ali je taj jaz je jednostavno napravljen od strane jedne, ja da mogu vam reći, međunarodne zajednice, a kosovski Albanci su to vešto prihvatili i plasirali tu tezu od prvo, da Beograd ne misli na kosovske Srbe, a drugo, kada to nije uspjelo, onda Srbi na severu ne misle na ove Srbe južno od reke Ibra, upravo zasnivajući takve teze na ovim problemima koji objektivno rečeno Srbi južno od reke Ibra imaju. Šta je perspektiva ovih pregovora? Ja mislim da će ovi pregovori trajati dokle god to bude imalo smisla, znači to će trajati jako dugo. Mislim da će umeđu vremena imati prekide. To je neminovno, jer znate već da juli i avgust niko od evropske administracije ne radi. Kuper je bio zauzet samo u 23. i 24. zbog toga su pomereni pregovori 28. i 29. To vam je jasno, znači, to vjerojatno nije niko govorio, to nemojte ni koristiti, ali razlog za pomeranje je Kuper. Znači, ako Kuper ne radi u julu i avgustu, nema pregovora. Onda dolazi septembar-oktobar. Verovatno možemo očekivati predizbornu kampanju koja će biti, koja će startovati rana predizborna kampanja, a tada se ne misli o ovakvim temama. Ako izbori dođu do kraja godine ili početkom iduće godine, što je nekako normalno vreme, to u vreme izbora nema pregovora. Dok se formira vlada, znači računajte maj, juni, mesec iduće godine, da ćemo imati jedan vakum koji bi šteti ovom procesu. Ja ne mislim da će to pojačati poziciju kosovskih Albanaca, ali može da ih utvrdi u tom učinjenju mišljenju da im ovi pregovori ne donose ništa. Ono što sam rekao na početku, ja ću sad im završiti, od ovoga očekuju priznanje, a ako to priznanje ne bude, onda očekuju da im Evropska unija da za kompenzaciju nešto drugo. To je nekakva brža i jasnija perspektiva ulaska u Evropsku uniju, makako to je iluzorno izgledalo, oni se tome nadaju. Vizna liberalizacija za početak. Ne shvatajući da vizna liberalizacija nije nešto što mi zovemo ordene, dobija se kao za nekakve zasluge, nego za stvorene uslove i kontrolu situacije na terenu. Srbija je to dobila i dobila su još neke zemlje nastale iz bivše Jugoslavije, pa Albanci po nekoj logici i po nekakvim istorijskim pravilima koja su postojala ovde očekuju da će i oni dobiti, istina sa malim zakašnjenjem. Hoće li se to ostvariti ili ne, vidjet ćemo. Ali ja nisam baš veliki optimista. Ono što je mnogo verovatnije jeste da ćemo imati socijalne tenzije. Te socijalne tenzije jednostavno nemaju rješenje u postojećoj vladi, između ostalog što je tako slaba i nemoćna i fragmentirana, ali između ostalog što objektivno nije moguće od budžeta koji je 1.200.300.000.000 namiriti sve ono što se od njih traži. Taj budžet se u velikoj meri puni donacijama, u velikoj meri su to, odnosno 70% budžeta su ovi fiskalni prihodi koji se ostvaruju na samim prelazima. Zašto to govorim? Zato što ako pustite kamion da uđe unutra, onda ga više niko ne može da uvati. To niti može da naplati od njega, ni porez, ni carina. Prema tome, sve se naplaćuje odmah u kešu. Govorim o dve, ajde da kažem, vrlo dominantne osobine, to je psihologija, do filozofija neplaćanja. To je pravilo koje možda istorijski možemo i da nađemo nekakve korene u tome da su imali otpor prema srpskoj državi, pa nisu želeli da plaćaju porez, carinu ili one fiskalne obaveze koje imaju, i neplaćanje računa za struju. I sa računom za struju ću završiti. Ukupan stepen naplate na Kosovu je oko 40%.
Evo, to da vam kažem. Stepen iskorišćenja, sad vi koji se bavite malo i drugim temama, stepen iskorišćenja kapaciteta, tehničkog kapaciteta na Kosovu je oko 45 do 46%. Znači, postojeći kapacitet se koriste sa nešto manje, znači od 45%. Pa kad saberete stepen iskorišćenja toliki, stepen naplate ovoliki, nema teoretske šanse da to bude ekonomski opravdano. Međutim, 8000 radnika u termoelektranama mora da rade jer će izaći na ulicu, to je sigurna stvar, ali to je ta filozofija, nije tako strana jer to imamo često i kod nas ovdje u dvorištu, pa prema tome učili su, čini se, od nas. Evo, ja bih stao tu jer dosta toga sam otvorio, pa će biti pitanje sigurno vezano. Izvini, ovo moram i ovdje da intervenišem. Možeš konkretno pregovorimo ove dve runde dosta što su bile, šta je bilo tema i u kom pravcu ide? Teme koje su načete na ovim pregovorima su katastar, to je ono što je njih jako interesovalo, ali s naše strane postoji jedan otpor da im se daju originalna dokumenta. Kopije da, ali originalna dokumenta ne. Matične knjige, znači, jer za 29 opština koliko u našoj strukturi postoje, 5 opština nije iznela matična dokumenta, znači ona su ostala tamo, matične knjige, a 24 opštine su iznele. Prema tome, oni nemaju za ove 24, mi nemamo za ovih 5, pa bi to moglo da bude, tako da kažem, dobar vid razmene. Pitanje CEFTA. Kao i sve, oni pokušavaju da podrede političkim ciljevima. CEFTA doživljavaju kao mesto da će promovisati kosovsku nezavisnost, to normalno s naše strane neće biti prihvaćeno. Znači, oni mogu da CEFTA prisutuju, znači sastancima CEFTA i definitivno učestvuju u radu CEFTA kao UNMIK carine i uz prisutnost predstavnika UNMIK-a, jer bi svako drugo rešenje podrazumevalo naše indirektno priznanje njihove kosovske nezavisnosti. Pečat je promenjen, znači pečat CEFTA je potpisana od strane UNMIK carine, a ne od strane kosovske carine, pa bi svaka unilateralna, znači jednostrana promena, izazvala dovođenje u pitanje samog sporazuma. Tako da je to vrlo čvrsta pozicija, tu neće biti odstupanja, oni moraju da prihvate to. Što se tiče vazdušnih koridora, preleta, to znate kako sad leti avion iz Prištine, to ne znam, niste imali prilike da čujete. Ako ide za Beč, on ide iz Prištine za Skoplje, Skoplje za Tiranu, znači preko Albanije preleće, duž Jadranske obale, ulazi u Hrvatsku i preko Ljubljane ide za to je koridor kojim se koristi, a povratak Beč-Priština je Beč, znači preko Mađarske, Rumunije, Bugarske, Makedonije i onda ulazi u Prištinu, i sledeću Prištinu. Oko 30-33% se povećaju troškovi, znači, tog preleta, što bi u nekom, pod nekim uslovima, ako bi dobio mi kontrolu leta, to bi značilo da bi to bio i prihod za nas, a u suštini bi bitno pomogao i njima. E, pitanje ličnih dokumenta je nešto što će se otvoriti vjerojatno brzo. Tu ja ne znam šta će biti rešenje, jer postoje nekoliko stvari, ne bih hteo da otvorim sve tri, da kažem, opcije koje su. To jednostavno mora pregovarački tim, a pregovarački tim o svim svojim dostignućima ili eventualnim neuspjesima obaveštava direktno predsjednika, to znate, i kabinet premijera, što znači to se drži na vrlo visokom nivou i njihovi su kontakti vrlo frekventni. Na ovom sljedećem skupu će biti pitanje struje, odnosno mi imamo deo EPS-a, kako se zove, za transport, taj deo EPS-a, to je ono preduzeće za transport. Ne, nije distribucija, to drugačije se zove, visokonaponski transporti. I to čvorište je na severu. Nalazi se u opštini Zubin Pod, u Zvečan, i Albanci nemaju pristup tome, odnosno mogu da dođu da vide, ali ne mogu nikakva merenja da izvrše. I sad je to druga atmosfera, malo se pumpa atmosfera u Prištini, kako je to, ne znam kakav veliki gubitak, jer sve tranzitne takse naplaćuje zapravo to naše javno preduzeće. Ja ne znam kako se zove, Elektromreža Srbije, bravo, to je EMS. Oni, ja mislim da to nisu tako neki strašni prihodi, da oni predstavljaju još uvek veći trošak za EMS nego što su prihode, ali politički jako važno da mi to držimo. Tema sever i tema konačno sam status će se otvoriti, to je pitanje samo kad, da se razumemo. Ja sam pristalica teorije, to nije zvanična doktrina, ja vam kažem, to nije zvaničan stav, ali mišljenja sam da to mora da se otvori i da će to biti otvoreno tek onda kada oni budu spremni za tako nešto, jer mi jesmo spremni, ali nisu oni spremni. A silom ih ne treba terati u tako osjetljivu stvar. Otvaranje teme statusa u ovom trenutku mislim da bi izazvalo takve lomove tamo, da bi mi imali tamo, pretpostavljam, raspad svog sistema i da ih niko ne bi više pokupio na jedno mesto. Zato treba sačekati, treba biti strpljiv, ali je to nešto što je apsolutno neizbežno i njihova se javnost jednostavno mora polako pripremati
za tako nešto. To je to za početak. Verujem da će biti, hvala gospodinu Ivanoviću za ovaj zanimljiv uvod, evo školske 45 minuta. Otvoran za pitanja, diskusiju, debatu. Izvolite. Gospodine Ivanović, moj ime je Kristijan Kaš i mi smo prosto posreli u april ili maj 2000 godine, kad sam bio oficir KFOR. I jutro sam bio na RTS, kratko emisije ovako, ali ja sam teo da izvinjam što nismo branili manjine na Kosovu. I naravno, mislim da vi ste pričali dosta za politiku i tako, ali verujem da znam ovaj bela knjiga za organizovanu kriminalnu i terorizmu na Kosovo i Metohiju od septembra 2003. Tamo imamo jako veze između UČK i KZK i Kosovo policiju i kosovska politiku, ovako. Kako je situacija danas za veze između politiku, Kosovo, vojska Kosova, ili kako se zove, KZK, kako se zove sad? Sad drugačije zove. Da, i Kosovo policiju, da. KSF. Da. Kako je situacija između organizovanog kriminala i mafije na Kosovo sad? Ja nisam mogao 45 minuta sve da dotaknem, ali Kosovski zaštitni korpus je formiran kao prelazna faza, kao metod. Jednostavno, smatralo se to rešenje da pacifikuje militantne krugove OVK koji nisu znali šta će raditi posle 99. godine. I bila je ideja, to je, ja govorim samo o ideji koju su stranci iznosili, da se kroz to prvo izvrši jedna selekcija, a da se onda smanji broj, da se to stavi pod kontrolu. Nisu u tome uspeli, jer KZK je formiran na tradicionalan balkanski način, sve preko veze. Znači, sve su to bili rođaci, prijatelji, uglavnom je taj nepotizam bio jako izražen u KZK-u i zapravo su mnogi kriminalci našli utočište, znači, sakrili su se tu. To znači da su nastavili iste aktivnosti kao pre, samo su sad nastavili te aktivnosti u uniformi i u izvesnoj meri zaštićeni od nekakvih najbanalnijih istraga koje bi im se mogle dogoditi da su bili potpuno u civilu. U KPS-u ništa ne štima. To ja sam bio par puta u prilici da razgovaram sa ljudima iz KPS-a i ljudima koji su vodili tadašnju policijsku akademiju, objašnjujući da im ne valja ništa od selekcije, od početka, jer selekcija koju oni vrše po standardima za Švedsku. Tamo je, čini se, ja govorim sad već o fizičkoj pojavi policajca koji kod nas mora da bude robustan. Policajac koji ne uliva poverenje i strah u poštovanje kod nas apsolutno ne može da zasluži poštovanje, što znači da će biti prinuđen svako malo da vadi pištolj ili palicu. To nije način. I ja sad ću samo jedan primjer da vam ispričam. Zašto to nije valjalo? Taj primjer sam ispričao tom Ben Lars, čini mi se zove, neki Kanađan, je bio u toj policijskoj akademiji. U Leposaviću se dogodilo ubistvo. Danski vojnik je pucao i ubio je jednog Srbina u masi i jednog je teško ranio. Nije bila namera da puca, on se uplašio, jer 19 godina momak se uplašio, jer su oni drmali kapiju, policijsku kapiju, hteli da provale unutra, zato što je uhapšen jedan mladić takođe od 19 godina. Poenta, zašto je uhapšen? Mrtav pijan je vozio negde oko 11 sati. U 11 sati su ga zaustavili, dva KPS policajca, ovog tipa kome sam govorio, bez integriteta, bez ličnosti, ljudi koji su iz porodica, koje su poznate kao kriminalne. I ovo je normalno, nije to da im da ključeve. Zaustavili su ga, stali, zatvorili su prolaz. Tražili su ključeve, nije to da ključeve. Zvali su pojačanje. Došlo je još jedno auto, četiri policajca, to momko, 19 godina, nisu značili ništa. I onda je on, tražili su ključeve da je da pođe s njim. On je izvadio ključeve i bacio prijatelju. Znači, isto vršnjaku. Kad je prijatelj dobio ključeve i hteo da pobegne, ovi su izvadili pištolj. I onda je on vratio ključeve, pod pretnjom pištolja, vratio ključeve. Ja tu vidim ključni moment. Ja objašnjavam da tog trenutka kad je izvadio pištolj, je pokazao toliku manjkavost autoriteta. Za takvu banalnu stvar nije bilo dovoljno da on strogo kaže vrati to, stani, lezi, raširi ruke, noge, ono. Znači, nego je morao da digne pištolj da bi uzeo ključeve od pijenog momka od 19 godina.
vozač koji mene vozio u tom trenutku je stajao tu pred vratima. I ja mu kažem kroz prozor ovako, šta misliš, da li bi ovaj čovek tražio ključeve dva puta? Zato što je sav nabijen ovakav, onakav i tako dalje. On je gledao i shvatio šta je poenta. Ne može s takvom selekcijom, jednostavno pred selekcijom ovde ne može da ostvari uz ne znam kakvu obuku. A obuka traje 12 nedelja. To je drugi element zbog čega mislim da tu ne može da proizvede. U jednom tradicionalno anarhičnom, a na svoj način uređenom društvu je teško proizvesti policajca koji će imati autoritet. Poenta je u tome da su oni sa platama koje su u tom trenutku bile negde oko 165 evra podložni korupciji. I treći element, znači slaba selekcija, loša obuka, nepotizam je uticao na to da su uvek organizacije, znači organizovani kriminal i bande, su bile mnogo bolje organizovane, mnogo bolje opremljene, jače motivisane i spremne na lične žrtve. U takvoj konstelaciji imali smo ovu situaciju da mala maca treba da ulovi velikog pacova. To nije bilo moguće. Sugestija je bila da se raščisti to tržište, da se to raščisti time što će međunarodne policijske snage jednostavno eliminisati velike i krupne, a ostaviti da se mala maca bavi malim miševima, pa bi to možda i naučila jednog trenutka. To nije postojala dobra volja, ja moram da vam kažem otvoreno, jer su se i međunarodni policajci umešali i vrlo dobro utopili u tu atmosferu, tako da ne otvaraju se afere predstavnika međunarodne zajednice i njihove veze sa lokalnim policajcima, ali da vam kažem samo, zar vam nije čudo da vam je jedan zamenik šefa misije bio savjetnik Ramoša Haradina, je po završetku misije, američki general. Drugi, koji je bio direktor odelenja za pravosuđe i policiju, postoje savjetnik u jednoj drugoj partiji. Znači, po završetku svoga mandata, to je isplativa stvar. To, znači, nije on to zbog ljubavi ili nekakvih ideoloških razloga, nego je to objektivno rečeno isplativa stvar. I na kraju, Jeffrey Nice vam je bivši tužilac Haškog tribunala i je branitelj ovoga Admira Limaja u slučaju za korupciju. Ja verujem da će ga braniti i u drugom slučaju. Ali evo o tome vam govorim. Kako je zapravo i na početku i na kraju je međunarodna zajednica. Njihov stav nije bio principijalan, nije bio čvrst, imali su stalan strah za sebe, za svoju bezbednost i onda se to odrazilo normalno. Kažu, kad već moramo da popustimo, onda da to bar bude i korisno, pa je to dodatno urušilo, tako da kažem, veoma urušeni kredibilitet međunarodne zajednice. Idemo redom, evo, kolega Goran Nikolić. Ja sam reći samo četiri kratke pitanja. Zanima me, da li mislite da je moguće status, pa kažem, zamrznutog konflikta održavati, što je neka željena solucija, što se ja plašim da li je moguće. Druga stvar, me zanima, kad ulazi srpska roba, dakle, legalno na Kosovo, šta se konkretno plaća? Mislim, nešto znam, ali nikad mi to potpuno nije jasno. Dakle, šta srpski uvoznik, recimo svi slajni, naše preduzeće plaća kada stane na merdare, pa uđe na Kosovo. Treća stvar, da li smatrate da je veliki uspeh, u stvari, naš 99. godine što smo Severnu Mitrovicu zadržali, jer to nije bilo tako izvesno. Ja mislim da je to bilo možda jedno možda i čudo, ali vi bolje to znate, naravno. I četvrta stvar, me zanima, Ahtisari je predvideo katastarske zone za Novo Brdo, tako u startu je bilo, dakle, plan da svi budu većina Novo Brdo. Međutim, danas te katastarske zone, šta se već desilo, u svakom slučaju, Srbi čine 40% ili 39%, ne znam tačno, pa me zanima zašto se ta 10. opština potencijalno srpska više ne postoji praktično kao srpska. Zamrznuti konflikt nije rešenje, to su nam 100 puta rekli do sada, da je tak, i status quo nije održen, to su. To je jedno, ne mogu se izraziti, mislim, ovo damo ovdje, inače bih rekao šta mislim o tome, ovako. To je jedna fraza koja ništa ne znači, jer zamrznuti konflikt je uvek bolje rešenje od lošeg rešenja koje bi moglo da usledi. Prema tome, ja mislim da se oni pomalo navikavaju na to. Oni pokušavaju samo da otklone eventualne posledice narastanja tenzije zbog toga što je konflikt zamrznut. Znači, konflikt kao takav, ako se zamrzne, ako se na ovom statusu zadrži, on možda izazove nekakve tenzije. Odnosno, mogao bi biti dobar izgovor za neke tenzije, a Ivan kaže da će one biti socijalno motivisane. Ne više političke. Politika će biti sad instrument za pokušaj da se izrazi nezadovoljstvo. A to nezadovoljstvo je pre svega ovim strašnim problemom, to je ogromna nezaposlenost.
koja je narastajuća iz godine u godinu, a sve manja je mogućnost Kosova da recimo apsorbuje tu narastajuću radnu snagu. Ja ovo, razume se, ne iznosim zvanične stavove, da vam kažem, ovo su moji stavovi i nisu oni različiti od zvaničnih, ali u principu ulazim u neke detalje koje nisam siguran da krugovi koji odlučuju jednostavno ulaze u to. Ja tvrdim da će ovo biti na kraju kiparski model. Mislim, predsjednik je to pomenuo u jednom drugačijem kontekstu, da se razumemo, ali ovo će na kraju biti kiparsko rešenje. Jer ne vidim načina kako će ko može da ubedi ovu sadašnju ili neku narednu vladu da prizna nezavisnost Kosova. Ako je ne prizna, ostaje sastavni deo teritorije. Ako je sastavni deo teritorije naše evropske integracije, će se suočiti s tim pre ili kasnije, dan uoči ulaska u Evropsku uniju, postavit će se to pitanje. Tvrdim da će emocija za Kosovo, jer to je često emocijama da postoji racionalni razlozi, biti toliko jaka i tada da se niko neće usuditi da Kosovo prizna kao nezavisno kao protivuslugu za ulazak u Evropsku uniju. U takvoj situaciji ja tvrdim da će čitava Srbija sa Kosovom ući u Evropsku uniju, a da će se na toj teritoriji se neće primenjivati za evropsko zakonodavstvo do trenutka, kao što je na Kipru, do trenutka postizanja sporazuma između kosovskih Albanaca i Srbije kao države. Otežava situaciju to što imamo s druge strane 22 zemlje u Evropskoj uniji koje misle drugačije. Ali ja mislim da i ovih pet neće promeniti svoj stav. Ne Srbija radi, ne zbog nas, ne zbog prijateljstva, nego zbog svojih racionalnih razloga, jer objektivno to počinje sve više da ih tišti. I ja vam tvrdim to da svih ovih pet zemalja sve više ima osjećaj da je posljedica njihov pritisaka i frekvencija unutar njihovih država zapravo posljedica jednog nelegalnog proglašenja nezavisnosti i jednog, rekao bih, euforičnog i ne baš mnogo kritički razmotrenog priznanja od strane velikog broja zemalja. Jer, neću da pominjem, bez namere da diskvalifikujem, ali od ove 22 možda je pet njih razmišljalo ozbiljno o tome. Ali ovo drugo je samo po inerciji priznalo ovako, jer priznaju oni, priznamo i mi, da ide da se ne razdvajamo i tako dalje, sa nadom da će svi u Europskoj uniji pre ili kasnije priznati. Ta nada je sad sve manja, da se razumemo. I postoji svjesni da ta podjela 5 prema 22 znači isto pola-pola, kao da su pola-pola. Ako se nešto ne promeni u tom bloku, a nema indicija da će se nešto brzo promeniti. Zato mislim da je zamrznuti konflikt jeste rešenje, jer mi nećemo naći rešenja ni kroz ove pregovore, ni kroz pregovore koje će voditi naredna vlada, ali je jako bitno da ti pregovori se nastave, jer dok god pregovori teku, imamo šanse da držimo nekakvu situaciju pod kontrolom. Prekid pregovora je automatska tenzija na jednoj ili na drugoj strani. Posljedica svake tenzije na Kosovu je manje Srba. A hipotetički gledano, ako Srba ne bi bilo, onda je problem rešen. Naše mogućnosti da dalje pregovaramo su ravne nuli. Oko robe. Roba sad putuje i oslobođena je PDV-a kad putuje na Kosovo i Metohiju, znači naša poreska uprava ih oslobađa PDV-a kad prođu taj prelaz na administrativnoj liniji. Po sporazumu CEFTA samo se roba evidentira carinski, znači ona se ne carini, nema carine između nas, niti kao što nema ni sa Crnom Gorom. 10% što se plaća nešto? Ne, sam PDV je kod njih, to je taj njihov PDV, znači negde roba mora da plati onaj koji je... Taj uvoznik u stvari plati taj njihov 10% PDV. Ne, on plaća PDV kad krajnji korisnik, ali on plaća tih 10% onda trenutka kada pređe južno, dok je god na severu, nema nikakav razlog da plaća bilo šta. Znači, to na severu je oslobođen PDV-a, on je oslobođen za čitavo Kosovo i Metohiju, ali nažalost to Albanci ne uvažavaju, pa onda onog trenutka kad roba prođe taj, da kažem, bezbedni prostor, pređe na južnu stranu, ako ga uhvate, a ne hvataju baš tako često, onda mora da plati taj njihov PDV. On se kreće od 10 do 16% i to plaća na robu koja je prošla, uvezena iz Srbije, nije naplaćen PDV tamo, nije naplaćen carina osim samo evidentiranje, tamo mora da plati PDV ako ode u Prištinu, recimo, a oni ga uhvate. Jer kažem, to je ono što sam vam rekao, da zaboravite da ako se ne uhvati na prelazu, to su šanse da se uhvati, to veoma malo. Ja sam to, znači, objasnio, ne, plaća PDV tamo samo, znači koji se kreće, zavisno od vrste robe, do 16% može da ide. 99. godine, uspeh ili ne? Ja baš nisam bio omiljen, da vam kažem, u tim međunarodnim krugovima, jer sam tad bio sa jednom grupom ljudi u Mitrovici i taj, kad sam postavio pitanje čoveku s kim sam dosta razgovarao ovako, šta je problem? Kaže, ovo nije bilo zamišljeno da ostanu uopšte. Zvečani, Mitrovica ne. Zubin potok i Leposović, da, bez nekih velikih problema, bez nekih velikih ovlašćenja i sa potpuno razbijenom srpskom zajednicom. To je nekakav koncept bio. Koliko smo se mi u to uklopili, to je jedna grupa ljudi, 56 slovima i brojem, je zaustavilo taj program. Nijednog više. Kako su uspeli?
kako? To prosto zvorili smo mostove. Mostove, shvatili smo da ako mostove pustimo, to onda, onda to ide k pragu. Držali smo mostove, znači tako, i normalno da je građanstvo, stanovništvo je bilo možda manje od 1000 Srba je bilo. Bilo je 1500 Albanaca u tom trenutku u severnom delu. Više Albanaca nego Srba, ali prilično zastrašenih i loše organizovanih, neorganizovanih. I ovih 1000 Srba i 56 onih koji su rešili da stanu na most, je bilo, eto, to je čarobna formula. To se ne uči ni u West Pointu, niti na nekom drugom, na nekoj drugoj akademiji. Prosto je bio građanski otpor i taj otpor je dao rezultat, podigo malo, da kažem, euforiju kod među Srbima. Civilno društvo je onda na taj način to regulisalo što je blokiralo most. Nije bilo čak ni, to je, ne možemo čak ni ovako govoriti o tome u tom smislu. Ovako, znači, jednostavno se na taj način samo se povećavao ta podrška naroda, što je jako bilo bitno, i već negde avgusta meseca mi smo prošli one testove. Glavni test je bio 7. juli 99. godine. 7. juli je prošla grupa od nekih 7800 Albanaca preko, ali smo postigli sporazum, kroz pregovore smo postigli sporazum, da ne mogu da budu naoružani, da moraju da budu malim ešalonima od 500, da smo da izađu iz kordone, špalira i da moraju da se vrate odmah. Ne kažu da pričaju šta god hoće. Nek se deru koliko god hoće, ali da ne mogu da izađu mimo toga. Napravili smo im put, oni koji znaju Mitrovicu, do Crnog solitera i natrag u Bošnjačku, išli su, vratili su se poraženi, jer ta masa nije zastrašila negde oko 2000 Srba, naprotiv, mislim, s ove strane je narasla, kako da kažem, samo pouzdanje, i oni su se vratili natrag i da bi opravdali svoj poraz, tako da kažem, jer tolika masa Albanaca prođe, a ne uspe da napravi ništa, počela je priča o Arkanovim tigrovima i Arkanovim nekim, što je potpuna besmislica. Ali ta priča se u tom trenutku kratkotrajno je vredela, zato što je opravdala njihov neuspeh, a dugoročno ih je ubila u pojam, jer ih je plašila stalno ta priča da na severu postoje neke paramilitarne, paravojne, para šta ja znam, i tako dalje. To država nije organizovala, odmah da vam kažem. Nikakva pomoć države u tom trenutku. Što je sretna okolnost? Potpuno sretna okolnost, dogodilo se i hvala Bogu, valjda se neće ponavljati. I tako dalje. Iako mi sad je oko zaštićenih zona, da to završimo. Predviđeno je stvarno tako da te s prespajanjem katastarskih opština da dobijemo zone u kojima Srbi čine većinu. Međutim, kako isto? Mislim, ljudi, često smo skloni tome da damo podatke koji baš nisu realni. Mislim da su prilikom davanja podataka o katastarskim opštinama zapravo mi smo prenaduvali cifru Srba, kao što obično radimo, i onda je to za rezultat dalo dobro, dobili smo te u kojima je bilo, a smanjili smo, minimizirali ovaj broj Albanaca, tako da kad se to sabere i oduzme, mi smo sami sebi podvalili. Evo, mi smo krivi za ovakav. Za ovakav raspored, otprilike, to je jedino objašnjenje, nije se rodilo toliko Albanaca godinu i po dana ili dve, razume se, nisu ni došli da tak izvršili invaziju pa zauzeli to, nego prosto su cifre koje smo imali bile su nerealne. Drugo, mi računamo kao prisutne i one Srbe koji objektivno ne žive tamo. A veliki broj njih je našao neko rešenje i to je, znači, Prokuplje, u tom slučaju je Niš i Leskovac, taj kraj tamo, ali uglavnom Prokuplje, Niš, znači taj kraj gravitira. I sve Srbe možemo podeliti zapravo na tri kategorije. Znači, Pomoravlje, da, i Štrpce, uglavnom prema Nišu, centralno ide prema Kraljevu, malo prema Nišu i prema Beogradu, i sever koji ide prema Kraljevu i prema Beogradu. Tako da sve Srbe imate na tri lokacije. To je otprilike kako su raspoređeni. I ovo što, ja mislim da to i dalje stoji, kao birački spiskovi stoje, ali ljudi nisu tu. I onda kada biralište izađe 22% ili 18% Srba, a izađe 45% Albanaca, čak i gde ih je manje, mnogo manje, mislim, oni bi jednostavno dobili veći broj mesta u opštinskoj skupštini i samim tim i mesto predsednika. Dakle. Okej. Okay. Aleksandar Simić, zove Saša. Dobro, Oliver, ja se ne znam s ovom tvojim zadnjim odgovorom, ali ovo nije vreme da se niti mesto da... Obzirom da si učestvo, da zume. Postoji su drugi razlogi zašto se išlo na ovo brdo i nije ovo, naravno, možda odgovorio na prvo glavno pitanje. U ovom trenutku si pomenuo da bi ovaj format pregovora morao po tebi da dovede i do statusnih pregovora, odnosno što je mnogo važnije po meni pregovora sebe. A istovremeno si prethodno govorio o tome da neki timetable, pre svega unutrašnje političke i srbijanski, ali istovremeno i postmetski, govori o velikim pauzama. Pa da li si tu delimično u kontradikciji i konkretno pitanje da li misli da ovaj format pregovora će dovesti do teme sebe?
Ovaj format pregovora se verovatno neće menjati, alternativa to za to je mirovna konferencija za čitav Balkan. Ako se situacija, po mom skromnom mišljenju, zakuva u Bosni, a mogla bi, ako situacija u Makedoniji zakuva, a mogla bi, onda bi eventualno mogla, ali to uzmite samo kao moje privatno mišljenje, ja sam bio sklon da to iznesem i ovaj, na nekim međunarodnim skupovima, što ja nemam problem s tim da to kažem kao svoj stav. Nisu velike šanse za tako nešto. Znači, ovaj format će ostati, ne obavezno iste ličnosti. Znači, menjaće se verovatno sastav i u jednom trenutku će to biti sastav koji će biti prilično jak, spreman da iznese jednu takvu odluku, odnosno sa određenim legitimitetom i ovlašćenjima da ponude rešenje. Nisam kontradiktoran zbog toga što mislim da će pregovori trajati jako dugo, ali će imati prekide. I prekidi su ovo. Prekidi mogu da budu sada, znači, objekt rečeno naša, sledeći prekid može da bude naša predizborna kampanja i naši izbori. Prvi prekid će biti trivialan, to je godišnji odmor i u Evropskoj uniji. Pa znači, to nemački sad, mi smo radili i ovaj. Ja nisam siguran da će ovde biti. Tamo ste imali veoma limitiran rok i znali da imalo postojalo zadano rešenje. Znači, oni moraju da to zadano rešenje u kratkom vremenu proda, ili bi se, kad bi se razvuklo to, jednostavno, mislim, relativizovalo se sve pitanje da li on na kraju uspeo da okupi... Nije, da, tako je. A ovde je sad situacija malo drugačija. Nemamo to ograničenje. Postoje normalno nekakva prolazna vremena koja će se pratiti i koja su za nas važna. Ali to ništa nije toliko važno da bismo mi ubrzavali po svaku cenu da postignemo nekakav sporazum, nego će se čekati da se objektivno dođe do rešenja koje će funkcionisati. A rešenja koja nisu kako tako prihvatljiva za obe strane jednostavno neće funkcionisati. To je najbolji primjer, je jednostavno proglašenje koje ne funkcioniše baš zbog toga što mi mislimo da je apsolutno suprotno našim stavovima, a da je apsolutno prihvatljivo samo za Albance. Izvolite dalje. Vladimir Dobrosavljević. Govorili ste o predsjedniku političkog stanja na kosovskoj sceni, među odnosno kosovskoj albancima. A kako je stanje albanskog društva, samo za kosovsko društvo, odnosno da li, kakav je prirodan priraštaj, da li se poveća razvod brakova, da li rastala veća urbanizacija albanskog društva, da li se raspada tradicionalno njihova zajednica u Donskom gradu? Pojava, ne znam, da li pojava se pojava u kriminalu došli da pojave povećanje broja narkomanije, narkomane ili prostitucije? Prosto kako je unutrašnji presek sad albanskog društva na Kosovu? Pa, dobro je pitanje. Ja normalno kad imam skraćeno vreme za ovaj govor, onda se ne mogu setiti svega. To je dobro pitanje, to je jedna tema koja često pominjem. Njihov natalitet po nekim nezvaničnim podacima je pao za više od 30 do 33%, mislim čak više od toga. U poređenju na period 98. godina, jer se to je nekakav bazni period, 99. godina, 97. 98. su periodi koje se mere, 99. godina objektivno nije baš za nekakvo upoređivanje, jer to je ratno stanje, tu teško da možemo da imamo pravu evidenciju, jer su se deca rađala i u inostranstvu, a ne samo u Albaniji i u Makedoniji, a ne samo tu na Kosovo i Metohiji. Za poređenje se koristi uglavnom zdravstveni centar Priština. On je dobar i relevantan i pokazatelj ovako, jer je broj rođene dece na čitavom Kosovu, otprilike polovina te dece se rodi, oko 50% se rodi u tom kliničkom centru u Prištini. I ja sad nemam podatke, mislim da iskreno imao sam to negde zapisano, jer sam to je samo jedan jedini put bilo objavljeno. I to se odmah skinuo sa svih sajtova, toga nigde ne više nema. Zato što natalitet koriste kao strašno oružje. Pretnja natalitetom je nešto što i dan danas stoji kao ovaj jedno od oružja koje ta njihova politička elita vrlo često i vrlo obilato koristi u svim pokušajima da ubede međunarodnu zajednicu da će ovde da pukne nešto ako vi ne budete i dalje, mislim da uprošćavam malo, ako vi i dalje ne budete pomagali našem ocenu. Jedan od njihovih, ajde, slobodnih mislilaca, da kažem sada, i pojedinaca, Beton Suroji, za nekoga ste verovatno čuli, u jednom svom intervju kaže ovako, za samo dve godine, od nacije koja je bila žrtva, uspeli smo da napravimo naciju koja ima premijera ratnog zločina, pod sumnjom za ratni zločin i za ozbiljan organizovani kriminal, do predsednika koji ima diskutabilne izbore, pa onda predsednika koji je izabran na sumnjivim brojem glasova, da ulazimo u pregovore od kojih ne možemo dobiti ništa. I, hoću da kažem, ređa čitav niz problema koje zapravo su za jednu sociološku analizu. Šta je rezultat ratnih događanja na Kosovu? To je malo ko analizira. Upravo to je ta migracija iz sela u grad. Od 99. godine, od juna meseca do 2000. godine, negde pred kraj, kada je prvi put ozbiljno vođena evidencija o tome šta se radi,
Napravljeno je 36.500 kuća. Samo 56 kuća je bilo za Srbe. Znači, sve ostalo je napravljeno Albancima. Objektivno, njihove kuće su i više bile oštećene u tom trenutku. Ali, te kuće su ostale prazne, manje više. Jer kuće su čak pravljene, ako je prizemlje bilo pravljene još jedan sprat, ali se niko ne doseljava u kuću. Jer je dve godine provedene u Prištini, u velikim gradovima, zapravo stvorilo nekakve nove navike koji se sad teško oslobađaju. Sada je tradicionalna porodica na malom prostoru, objektivno rečeno, da ne zamerite, to je manje dece automatski, to podrazumeva manje dece. Problemi socijalni koji se pojavili, loša socijalna politika i pitanje socijalne pomoći su uticali da jednostavno redukuje njihove mogućnosti za povećanje porodice. Šta je drugi problem? Moram to normalno navesti primjer ovako. Do 99. godine ja ne znam za jedan slučaj Albanke sa Kosova da se bavi prostitucijom. Nisam znao za jedan jedini, Albanke iz Albanije da. U vreme ratnih događanja, imali smo, iz Juga Srbije, ako ima nekoga ovde, ne zamerite, ali bilo ih je dosta na Kosovu. Srpkinja su bavile prostitucijom na Kosovu. Sad je svaka treća Albanka prostitutka sa Kosova. To je jedna stvar. Narkomanija. Da vam kažem, situacija kod nas, kakva je situacija u Mitrovici, primer Mitrovice. 1992. ili 1993. godine napravljena velika racija u Mitrovici sa preko 100 policajaca i operativaca. Našli su 120 grama heroina. Sada možete naći 120 grama heroina u svakom kafiću. U svakom kafiću. Naša deca su takođe veoma izložena tome. Mi ne, još govorim kad mi koji u severnom delu živimo, još na to ne obraćamo dovoljno pažnje, čini se. Toliko god nije moje dete, onda mi je nekako lakše, mi prilično oportuno, ali jednostavno to se događa. Znači, prostitucija, droga, to su ozbiljni problemi s kojim se suočava albansko društvo koje je tradicionalno zatvoreno, jedan put se naglo otvara, prima sve što dolazi iz sveta, prisustvo kejfora, to je kao i u Bosni, je znatno uticalo da se takvi neki procesi ubrzaju. Evo to vam otprilike kako to sad izgleda, znači došlo je do strašnog raslojavanja, ta građanska opcija ili taj urbani deo je veoma mali, skučen, neorganizovan i apsolutno se ne čuje. Preovlađuje, tako da kažem, ono što je došlo sa strane i Priština je uređena, zahvaljujući, mislim, pre svega jednoj manjoj grupi intelektualaca koji su dobili vlast u Prištini i snažnoj podršci međunarodne zajednice. Ako biste merili izvoz para koji je došao i efekte koji se proizveli, ogromna je disparitet. Ali, ostalo je ipak da je Priština prilično uređena sad i u urbanističkom smislu, s tim da nisu ta rubna područja. Vranjevac koji je problem bio 98. 99. godine za našu policiju, on je danas problem. Danas isto tu ne ulazi niko. I jednu pikanteriju, Tači je došao na predizborni skup u Vranjevac i nije ga održao. Nije održao jer su ga gađali paradajzama, znate šta, tamo ide ovako red, paradajz, kamen, bomba. Znači to vam je tako otprilike, tako ide. Tako, dobro, nemojte vas za... Ajmo dalje, kolega Momčilo Diklić, izvinjava se što... Gospodine Ivanoviću, drago mi je što sam slušao vaše predavanje i tu bi bilo motiva za sjaset pitanja. Ja ću postaviti jedno starije koje se malo nadovezuje na kolege koje je postavio, ali ne manje aktualno. Mene interesuje da li je prestalo useljavanje albanskog stanovništva iz Albanije na Kosovo i Metohiju, da li se zna u strukturi stanovništva danas Kosova u stanovništvu, koliko je to useljenih Albanaca, njihovih potomaka, koliko oni koji su posljedica prirodnog priraštaja na Kosovu. Znači imamo mehanički prirodni priraštaj. Ovdje ste izdali podatak sada da je to došlo do jednog pada prirodnog priraštaja, odnosno nataliteta na Kosovu. Zašto ja ovo sve govorim? Mene interesuje, znamo da su oni imali, ja kažem, politička fluidna masa koja je kretila prema političkim potrebama, pa sad se nađe u Zapadnoj Makedoniji, sad se nađe dok ne odrade neki politički zadatak. Mene interesuje, bez obzira na ovu vašu prognozu koja je pozitivna, gdje ste me malo obradovali kad ste rekli da o vojno-kiparskom modelu mogućnosti itd. Mene interesuje da njihova politička fluidna masa može se naći danas, sutra, van Kosova, Preševu itd. također da odradi neke političke potrebe. Hvala. Samo da dodam da iskoristim takođe, možeš malo da probaš da nam definišeš kako izgleda njihova demografska situacija danas? Koliko ljudi stvarno ima u Prištini, šta je u Metohiji, u Rošec, je li ko ima predstavu? Pitanje je od milion dolara, malo više, to niko ne zna. Koja je realna procena, koliko ih ima? Pa, teško je to reći. UNDP je radio nekakva istraživanja i oni su radili na nekakvim bajde uzorcima i procenjuje se od 2 do 2,2 miliona ukupan broj stanovnika na Kosovu.
Ja lično mislim, ali samo subjektivan utisak da je mnogo. Popis stanovništva je tema koju nisam dotakao, ali normalno sad ću je pomenuti, nema druge. Tema, pitanje, da li i koliko ima... Izvini, Oliver, ti misliš da je mnogo manje onih koji žive tamo ili oni koji su istovremeno prijavljeni, ali u Švajcarskoj su nemoći? Teško je reći da nekoga, za nekoga da je Albanac sa Kosova, ako on živi već 15-20 godina u Švajcarskoj, dobio švajcarsko državljanstvo, takih ima 56.000. To mi je skoro, ovaj, vidjet ću ponadljak njihovog direktora za... Koje procene da od ovih dva i nešto, milion i pol čak manje. Pa ja mislim da je to milion i pol otprilike, moja slobodna procena, ali ne zamerite to, ja nemam nešto na čemu bi bazirao, osim na proceni, recimo, njihovi podaci govore da Priština ima 460.000 stanovnika u ovom trenutku, a da u toku dana naraste do 500.000 možda naraste. Ja ne vidim tu gužu. Ja vam to kažem, jer za 500.000 ljudi to je masa, to znači stari grad ovde i, ne znam, Savski Venac i tako dalje. To baš, ne meni to ne izgleda tako, ali u svakom slučaju jeste povećana koncentracija, drastično je više nego što je bilo 260.000 koje je opština, grad Priština imao pre rata. Znači, grad Priština, to sa svim ovim prigradskim naseljima i tako dalje. Znači, koncentracija jeste veća, međutim, to je teško reći, sve se može i mora smatrati špekulacijom dok se tako nešto ne utvrdi. Ja nisam siguran oko te imigracije, da vam kažem, i sreo sam svega nekoliko ljudi za koje po akcentu čovjek možda zaključi da su iz Albanije, malo drugačije govore nego ovi Albanci sa Kosova. Pojavili su se i u međunarodnim misijama, znači tu su najčešće bili prisutni u međunarodnim misijama, jer su mnoge međunarodne misije u njima videle objektivnijeg saradnika, upravo računajući da neće imati tu dnevnu komunikaciju sa lokalnim stanovništvom, pa neće biti curenje informacija. To je način razmišljanja stranaca kad su u početku angažovali i birali između Albanca iz Albanije koji govori engleski i albanski, što je za njih bilo jako bitno, ali ne govori srpski. Znači, i nekog Albanca koji je ponuđen sa lokalnog područja, tako da je veliki broj Albanaca iz Albanije našao mesto u međunarodnim misijama. Kasnije su se transformisali u medije, pa su postali novinari, što meni upućuje da su objektivno bili spremani za tako nešto, da nisu slučajno došli na te pozicije, pa je jedan veliki broj Albanaca iz Albanije radi, dan danas ima samo to znatno manji broj, i dan danas ih ima u medijima, kosovskim medijima. Obavljaju i druge dužnosti, znači u vladi, ne znam, u ministarstvima i tako dalje, jer Albanija se malo ranije otvorila, da vam kažem, i kao društvo, i u socijalnom, i u političkom, i kulturološkom smislu. I čini se da im je starta pozicija bila malo bolja posle 99. godine, pa su zbog toga i pretpostavljam lakše dolazili do posla. Znači, cifru je teško komentarisati. Ja kažem, neko izbaci tu cifru, ali ja ne mogu ni da stanem iza takve cifre. I znam samo da ih ima, jer u opraškama, u selu, u istočkoj opštini, blizu Osojana, imamo Albance koji su doselili iz Albanije. On nikada nije živio tu, ali ima rođake tu i upoznaje rođake, napravio kućicu, napravili su mu kućicu, došao je tu. Ja sam na svoj, na face profil sam stavio tu sliku. A me, eto, baš kao evidenci, kao dokaz da se tako nešto i događa. Ja, Preševo je normalno izloženo, ali ja ću vam reći jednu stvar, da je teško reći da li više ljudi iz Preševa i Bujanovca prelazi ovamo, ili oni su, ili mislim, jer su njihove mogućnosti da dobiju dokumenta na preševskoj strani male. Odlučuju se samo da rode, to su sad, u poslije vreme, poslije nekoliko godina je moda, od onog trenutka kada je najavljena vizna liberalizacija za nas, kad je najavljena, tog trenutka jedan broj ljudi, žena, rađa u Leskovcu i Vranju, samim tim dobija izvod, samim tim stiče, ja nisam baš stručnjak, nekakva prava da se prijavi, stiče državljanstvo, šta li, ja nisam siguran baš kako to ide, ali u principu mislim da im to, makar i na jedan naivan način, možda služi kao mogućnost da eventualno ostvare sutra i ličnu kartu i ne znam, pasoš, i samim tim da odu van. Veliki broj Albanaca traži naš pasoš. Sad ste me podsjetili na jednu temu. Tako da je u Ljermontovoj otprilike na 10 ljudi koji dođe jedno 8 Albanaca. Zašto? Otkrili su mi normalno i to. Uzimaju naš pasoš, pošto s njim ne mogu bez vize, idu za Tiranu. Priština, Tirana, postoje i let i redovna autobuska linija, tamo ulazi avion i onda ih ne proveravaju jer Albanija ima vizu liberalizaciju i prosto na trep ili kako na sreću i uglavnom prolaze.
Jer biometrijski pasoš vam proverava podatke i ne razmišlja više ako avion dolazi iz Tirane, kako dolazi grupa, što znači pokazuje ovaj, i poroznost njihove kontrole koje, o kojoj se toliko priča, mislim, ali evo to rade. Prvo su dovitljiv narod. Šta su radili pre, recimo, četiri godine? Moda je bila Severna Italija. Pa je, ja ne pretjerujem, ali jedno 2000 neko takozvanih drvoseča otišlo u Severnu Italiju. Dobiju uredne papire, sve uredno, poziv tamo overeno u njihovom mesnoj policiji, šta ja znam, svi su drvoseče. Kad sam ja to ovaj, italijanskom ambasadoru dobio, ja sam rekao, slušaj, ovi će ti pokositi celu Italiju, ja mislim da će preći vamo Istru, znaš koliko ih ima. Onda je on počeo da razmišlja o tome i normalno dobio je depešu, proveravali su i tako dalje, svi su privremeno tamo, odrade da je posao i onda beže prema sebi. I konačno, kako je još jedan od metoda koje se koriste, to je takozvane kolektivne vize, jer su im izdavali kolektivne vize. Jedan papir, 50 imena. Ali se 50 ljudi bira, međusobno, dogovore se, to su ljudi koji su, imaju jedan plan. Autobus vozi ih do Soluna, u Solunu menja autobus, vozi ih na Jadransku obalu, s Jadranske obale i jug Srbije, svi zajedno idu sa istom kolektivnom vizom do severa, e tu je onda razlaz put koji, bili moji, i onda ih više ne može niko dohvatiti. I ispričao sam ovaj, taj vic tadašnjoj ministarki spoljnih poslova, bili smo Saša i ja ovaj, u Lucernu, call me Ray, nije ona razumela vic, ali ja moram da ga ponovim jer to je poučna stvar, može biti iskorištena, jer poučna je. Radi vic je o 81. godini kad su se Albanci pobunili i protestovali. I onda je partijska komisija otišla, obišla čitavu Jugoslaviju, skupljajući pomoć za braću Albance koji su nezadovoljni i koji loše žive. Došli su i u Vojvodinu i od Vojvođane od Lale tražili da i on da nešto. On je rekao da nema ništa i zatvorio vrat. Oni kažu, Lalo, to nije dobro, bit ćeš slučaj na sljedećem partijskom sastanku, da znaš jer to je politički nekorektno i tako dalje. Lalo je sutra promenio mišljenje, došao kod komisije i kaže, menjam drugovi stav, drugovi su tada bili u komunikaciji ovako, u ophođenju, kaže, dajem, koliko dajemo komšija, kaže 100 kg, evo ja dajem 2 tone. Oni ga vrate, misleći da je pijan, kaže, dođi ti sutra je zadnji dan, bre, i razgovaraj sa ženom, nemoj da imamo problem sa njom. Dolazi Lala sutra i donosi konačnu odluku, kaže, dajem 2 tone, traktor i priključne mašine. Oni kažu, zašto? Kaže, pito ja na Anu. Ona kaže, podaj Lalo. Tako su dolazili 48. godine, tražili pomoć za Hercegovinu i za Crnu Goru. Mi ne dadosmo, ali oni dođeš ovama. Poenta je, kad mi Rej nije razumela tamo vic u Lucernu, ali došla posle 15 dana u Mitrovicu pa smo ručali i onda sam ja ispričao ponovo vic. Poenta je u tome, da li su nezavisnost, misleći mnogi od njih da će se rešiti ovoga balasta, ali to se ne događa. Ako ih proterate po ugovoru o readmisiji natrag, oni će vam doći ispod zemlje, pokopat će put i doće tamo jer njih status ne drži. Njih je, to je romantični cilj, ali praktičan život je nešto drugo i on ih tera da mora da dođe negde tamo gde posla ima, jer ovamo je dnevnica za fizičkog radnika 5 ili 6 evra. Sa vašem samo informaciju, ovde je između 12 i 15 evra. Znači 5 ili 6 evra i dolazimo do teme, to će možda biti izvor radne snage i za staru Srbiju. Staru u smislu, ovako. Da, ostarenu. Da, ostarenu Srbiju. Ima li još pitanja? Šta se priča o energetskom sektoru? Ima li neki razmišljanje o tome na koji način taj energetski sektor da se modernizuje? Koje su priče o tome koji bi eventualno putani partneri još bili? Uopšte, da li se razmišlja od nekih stranaca o tome da se taj energetski sektor obnovi njegovo povezivanje sa srbijanskim i tako dalje? Ništa što povezuje Kosovo sa Srbijom kod njih nije ideja. Ali, ako im neko stranaca to bude snažno objasnio, oni će da razumeti. Ali druga stvar je da se oni zato neće ni pitati. Jer investicija u Kosovo C, kako oni zovu Kosovo RE, Novo Kosovo, je pod velikim znakom pitanja. Naime, nekoliko je razloga. Prvi i osnovni je da je pitanje ko će da investira u ovakvu politički nestabilnu situaciju. Tako da je njima tender propao za tako nešto i oni su ga revidirali. Prvi tender je bio na 2000 MW, što bi značajno povećalo ajde kažem, energetski potencijal na Balkanu. Pa su to je naš projekat, Kosovo 2500, to je stari projekat 20 godina, međutim oni su ga uzeli, sad preradili ga na Kosovo 2000, pa su od toga odustali, sad je onda je bilo 1000, pa na kraju 600.
Znači, verovatno dva bloka ili jedan blok od 600 MW, to je verovatni, ajde da kažem, investicioni poduhvat u budućnosti, ali se sad ćuti i ne priča o tome. Dole ništa nije transparentno, pa pogotovo ovakav tender nije transparentan i tu su nekoliko velikih sila, razume se, imaju ozbiljne ambicije u tome. Drugi razlog zašto to ne, kod njih se, kod intelektuala se počelo buditi saznanje da je proizvodnja energije prljavo, a da je prodaja energije nešto na čemu ne možeš da zaradiš. I da ono što je za njih najbitnije, termoelektrana od Kosovo C od 600 MW zaposliće 250 do 300 ljudi. A oni na 1400 MW instalisane snage ovamo imaju zaposleni 8000 ljudi. I nema Srba. Plus, ako po nekom sporazumu dođe, onda će Srbi morati da se zapošljavaju i oni. Znači, to im je vrlo loše. Tako da, politička nestabilnost, nedostatak pravog investitora, drugo je problem ovaj da to nije zapravo nekakva dobit. I treća stvar je ono što je jako bitno, pitanje vode. Vodu crpe sa severa. Znači, politička međuzavisnost je nešto što je budućnost. Potpuna nezavisnost u ovom delu Evrope neće postojati, to je sasvim sigurno, jer, kako reče jedan prilično mudar i prilično nama nenaklonjen čovek, jedan britanski ministar, kaže, to mi je ovako baš najdirektnije rekao, kaže, ne postoji primer u svetu političke nezavisnosti ako je ekonomski zavisno područje. A ovi će biti još dugo zavisni. Evo, tako je završio svoj govor, privatni ovako, ja to često ovako citiram, jer mislim da je prilično pravo. Već onako smo koliko skoro sat i po vremena ide priča, ja bih iskoristio pred kraj poziv da ko ima vremena siđe dole malo da se vidimo. U nastavku, dakle, na trećem spratu, soba 111. I za kraj bih opet ja, što bih rekao Saša, Goran, postavio nekoliko kraćih pitanja, ali zaista dve stvari koje su političke, čini mi se bitne i greh je da ne ostanu nepomenute ovde. Prva je, pomijeli smo već priču o severu Kosova, naravno, još od Vetona ide ona priča, se tu uvek pominju u paru sa Preševom ili Preševskom dolinom, kako oni kažu. Ti si često, dakle, u kontaktima sa, pratiš šta oni govore o tome, pratiš našu administraciju i neformalnu i formalnu, i pratiš strance. Koliko često se pomene ta ideja o razmeni i koliko ima zainteresovanih, kako ih ima za tu priču, to je jedno. I druga stvar, naravno, šta se dešava sa ovim pritiskom na Tačija dole, koji je dosta veliki bio pred izbore, mislim na međunarodnu zajednicu, takozvano pre svega, jer čini se da se negde često napolju pominju u paketu odlazak Đukanovića, Sanadera i Tačija kao smene lidera i ako je to zaista cilj neki koji oni imaju, ko je ta nova ekipa ljudi koju oni negde promoviš, recimo Edita Takiri je jedan od tih likova, volio bi da vam pomeneš još par tih relativno mlađih ljudi na koje treba obratiti pažnju u budućem periodu. Pa, prvo, sever je opstao, rekao sam vam kako, ali ja mogu da, gotovo sam 100% siguran da je to delom i koncept. Znači da je Rugovac svestan bio da može da upotrebi silu, da izazove veliku reakciju međunarodne zajednice, da izazove talasanje među Srbima, a mi kakvi smo neizdržljivi, za pretpostavku je bilo da posle 2-3 godine jedan takav udar ne bi izdržali. Da je 17. mart, recimo, odrazio se na sever, kao što je se odrazio ovamo, ali je strah od reakcije bio, što kažu ovi, moram opet da pomenem, jug Srbije, strah čuva lojze, strah od moguće reakcije, strah od pogibije, strah od reakcije Srba, koji je potpuno nepredvidljiva za sve njih bila, je sačuvala sever. Inače, ja ne znam šta bi bilo kad bi da su oni organizovano probali da sever očiste, kao što su očistili, recimo, neke delove duž saobraćajnica. Kako su očistili, recimo, Svinjare, Kosovo polje, Lipljan i delove pored Obilića, sve pored pruge i pored magistralnih puteva. Oni su zastrašili Srbe u Čaglavici i prema Lapljem selu i onda kad je prošlo to, taj strah, kad su počeli Srbi da se smiruju, onda su počeli kupovati. I u stanju, posebnom stanju svesti, oni kupuju. To znači onda nude novac i onda je čovjek spreman pod tim utiskom, još svežim utiskom 17. marta i nasilja. Potencijalne pretnje koje uvek visi, onda čovjek prodaje i istina nije to tako loše pare, ali samo prvi zaradi. Oni ostali uvijek imaju lošiju cenu nego što je objektivna. Znači, sever Preševo se, sever je sačuvan u tom smislu kao moneta. Kao nešto što će biti koncesija za priznanje.
Kako se situacija umeđu vremenu menjala, oni su jačali svoju poziciju, dobili su nekakve svoje strukture, dobili su svoje institucije, dobili su međunarodnu podršku, to rastu su im apetiti. Pa se onda sever Kosovo kao fora ispostavilo da možda bude stvarna ponuda. Međutim, njihovo raspoloženje ide stalno u oscilacijama gore-dole i ja mislim da su sad u nekom downu i sad shvataju da sever za jug Srbije nije baš realna opcija. Među nama rečeno, to bi bila katastrofa za nas. Katastrofa i ja uvek za poređenja uzmem, recimo, srpsku krajinu. To, setite se kakva je situacija. Ugrožavanje magistralnog pravca od strane organizovane ili neorganizovane grupe, to je ubistvo za jednu državu koja pretenduje da bude ozbiljna država. Mi bismo imali ozbiljan problem sa koridorom u tom slučaju i priče o tome da to nije tako blizu, da možda se ogradi ovako i onako, to meni ne pije vodu. Lično mislim da imamo poziciju koja je politička, koja je ekonomska, ako hoćete i vojna, da se to apsolutno može da zaštiti. Druga stvar koja nama ide na ruku jeste da se u međunarodnoj zajednici preovlađuje mišljenje, bar se meni tako čini, da bi to bilo novo ranjavanje Srbije, što ne bi bilo dobro za stabilnost čitavog Balkana, jer ne se ne zna, kad znate, na Balkanu nekoga ranite, ne znate kakva će biti reakcija. Reakcija možda bude od toga, od potpune potištenosti i zapadanja u dublju depresiju, do vrlo nasilne i violentne reakcije. To bar ovako iz iskustva i iz istorije znam. Prema tome, ja ne mislim da je to trend, da je to ideja, da to Albanci pominju samo zbog toga da bi to imali, da bi je pojačali svoju pregovaračku poziciju, ali ne razmišljaju ozbiljno o tome. To ne razmišljaju ni Albanci iz Jugosrbije, kao što vidite, to je, imate ljudi koji to pominju, sve albanske teritorije, šta ja znam, ali to je više priča, manje je to zapravo ozbiljan koncept i ja na to ne bih računao kao na ovaj, nešto što može da nam se dogodi, mi smo takvi ljudi da ponekad možemo dati autogol, razume se, ali iskreno sam strašno protiv bilo kakvo povezivanje i davanja ustupa. Da ne ulazim previše u elaboraciju toga, ali ni po kakvu cenu, mislim, to taj deo Srbije jednostavno mora da ostane Srbije i albanska zajednica tu mora da traži sebe u institucijama, u srpskim institucijama. Prosto ne mislim da će im biti loše, mislim da će njihova pozicija biti još i bolja ako budu, razume se, oslobodili se tih romantičarskih snova o formiranju Velike Albanije, koja nikad nije totalno izbrisana iz njihovih glava, ali se nije tako ni prisutna, sve prisutna svakodnevno. Nego s vremena na vreme se javlja u nekim određenim socijalnim i političkim tenzijama, pojavi se i takva opcija. Pritisak na Tačija će da se nastavi, da se razumemo, to nema tu, to znate. Svi oni koji su imali posla sa strancima, oni znaju da to ko ne izađe javno, tu može da bude nekako dogovaranje, ali kad oni izađu javno i kad krene istraga, to onda mora nekako da se završi. Konspiracija, neka teorija konspiracija će se oni dogovoriti, ovo ono, mislim da to ne pije vodu, jer ovaj čovek je srećna Bogom dana figura. Znači, on je otvorio ono što su mnogi znali, jer nisu smeli da govore. Nisu smeli, nisu hteli. Prosto su to podredili nekakvim političkim ciljevima, a to je Kosovo mora biti nezavisno jer su tako zacrtali. O Martiju pričam. O Martiju pričam. Znači, Marti je ličnost koja je prosto Bogom dana, ima čovek dosta iskustva kao tužilac, mislim da je ovo pripremio kako valja, nema poverenja u dosadašnji sistem zaštite svedoka, to je više nego očigledno rekao u nekoliko navrata, potpuno ga razumem, jer ovako međunarodna zajednica jednostavno ne može da bude garant da će čovek koji bi svedočio biti zaštićen, a na Kosovu se revanš sprovodi ne prema pojedincu, široj porodici. Tako da on ima problem da ukoliko bi neko kao takav bio identifikovan kao svedok, a to znate da je predstavnik ovoga urbanog dela kosovskih Albanaca, Batok Hadžiju, kažnjen zbog toga što je otkrio identitet skrivenog svedoka. Da razumete, on, pa svi, ima i deseta koji su kažnjeni zbog toga. Znači, hoću da kažem, spremnost da podrede, čak da se lično žrtvuju za nekakav viši nacionalni cilj, i često romantičarski, je kod njih vrlo prisutna i to je ono što im daje određenu snagu. Mislim da će Dači da pada, mislim da ga ne treba vezivati za čitavu tu garnituru, on je najmlađi i najsvežiji od svih njih, pa bi iz tog aspekta trebalo da traje još jedno 15 godina, ali čini mi se da je on poseban program, ali su optužbe dosta ozbiljne i znate, ako pada jedan, dva ili tri ministra u vladi, kako ćete premijera sačuvati, mislim, ja to ne vidim, to, ako pada zbog tako ozbiljnih i evidentnih zločina i korupcije i organizovanog kriminala, i on se ne može sačuvati, ali u ovom trenutku ne postoji spremna ličnost koja bi to mesto mogla da zauzme. Među Albancima to mora da bude harizmatična ličnost. Neki tip Vetosu Roji to ne prolazi. To njega najavljuju već 15 godina da će doći da preuzme i on nikad nije ugasio svoju ambiciju, to da vam kažem. On i dan danas ima tu ambiciju, ali su mu šanse male.
Veće su šanse da tajkun dođe na mesto predsednika, ova situacija, nego što može Veton Suroji koji nije spreman da investira svojih 10 miliona evra da bi u tako nešto došao. On očekuje da će to međunarodna zajednica finansirati njegov dolazak, a to se ne događa, to znate, jer stranci nikad ne podržavaju ličnost, on podržava politiku. Ako se uklapaš u politiku, podržavate, ne podržavate, znači traži drugog čoveka. Prima je pokušaj, jedan u nizu neuspešnih pokušaja, ali ja mislim da će oni probati da pacifikuju nekog od militantnih ljudi koji kao takav uživa malo veće poverenje. Veza sa OVK je poželjna, tako je Bajram Džep postao premijer, uzgled budi rečeno, to je čovjek koji nikada ništa posebno nije značio, nije se znao potući na ulici ovako, da vam odmah kažem, ja ga znam koliko klinca, nikad nešto značajno nije bio ni među njima, ali je izašao kao kultivisan, obrazovan čovjek, učesnik OVK, što je jako bilo bitno, i nikomu ništa nije mogao zameriti u onom smislu da mu se otvori afera. Naši su ljudi otvorili aferu pitanja njegovog umešanosti u zločin od secanja glave dva vojnika, nikad dokazano. I kad sam pogledao papire, meni ne izgleda to mnogo uverljivo da se razumemo, jer je samo iz dve činjenice izvučeno da bi on mogao biti. Da je jasan rez, a to svaki mudžahedin može da napravi, da vam odmah kaže mačetom seče kao bolje nego bilo koji hirurg, i druga stvar da je on priznao da bi OVK na tom prostoru, da je bio član OVK na tom prostoru kao lekar. Nikakav dokaz drugi, ja sam to eto, imao prilike i u sobi od 7 ljudi, ja sam bio jedini koji je apelovao na opreznost. Samo na opreznost, da ne trčimo mi sa izjavom, jer ta izjava će pre ili kasnije da nam se vrati u lice. Kao što znate, onaj ko je napisao zahtev, moramo se izviniti posle u našem prisustvu ovako i prisustvu većeg broja ljudi, jer objektivno rečeno to je bio autogol. Mislim, ako nemamo čvrste dokaze, malo sličnosti ima i sa nekim drugim poternicama i šta ti ja znam, ne treba da izlazimo sa ovaj tako decidnim ocenama, jer to uvek bude negativno na kraju krajeva. To je to. Imam dodatak, pošto mi je pomenuo Matija, on ima pozvati se na Boga, ostavio Boga po strani, kako si ti doživeo i da si iznenađen Matija? Moram priznati da jesam, jer imali smo dugi niz godina gde su zatvarali oči pred mnogo značajnijim i očiglednijim zločinima. 17. marta 2004. godine, jasna osuda svih. Prvo šok, pa onda osuda. Došao je savet NATO-a, znači svi ministri, ambasadori, oni šta znam, ambasadori, su došli i obećali nam čvrstu podršku. Došao je generalni sekretar tada, došao je Mark Grossman, Solana, svi. I ja ću sabrati u jednu rečenicu šta su oni rekli. Ovo se više ne sme da ponovi. Šteta mora da se nadoknadi i oni moraju da plate, što je u principu dobra stvar. Treća stvar je istraga mora da dođe od izvršilaca, do organizatora, inspiratora, ideologa, ali ono što je za mene bilo, prvi put sam ja se šokirao od toga šta je sve ponuđeno i u svojoj naivi sam poverovao da će to i biti, da dođe do onih koji su pokušali da kapitalizuju rezultate 17. marta, iako sami direktno nisu učestvovali. Ja lično mislim da je mislio na sadašnjeg premijera, jer nije imao direktno učešće u tome, po nekim informacijama koje ja imam, ali je pokušao da kapitalizuje to. Jedino je Bajram Redžepi onako kakav je, pokušao da smiruje situaciju, ovi je mudro ćutao. Znači čekam da vidim kako će se završiti utakmica, pa ću reći, pa, to je moj tim. I tako da je, šta se dogodilo od toga? Gotovo ništa. Posle 17. marta jedan od čelnika, jedan od ozbiljnih generala njihovih komandanata tamo, je uhvaćen u Srbici sa oružjem, automatskim oružjem, zašto ne može da ima dozvolu, razume se. Neposredno pre toga je kažnjen uslovno na 6 meseci zbog ilegalnog posjedovanja oružja. Vi, pravnika, imate pretpostavljam dosta, znate da je pritvor se određuje automatski, ako postoji, ako je ponovio, ako postoji opasnost da ponovi, ako je postoji opasnost da utiče na svedoke, a taj ubija svedoke, a ne da utiče, ili ako postoji opasnost u bekstvu. Dakle, znači ponavljanje zločina i četvrti jedan od razloga jeste ako to njegovo ostavljanje na slobodi negativno utiče na javnost. A to najmanje što je uticalo jeste na srpsku javnost je veoma, veoma negativno. Ovom Olivieru Borgu sam to probao da objasnim, došao je drugi Francuz posle njega, istu stvar sam objasnio, on nema rešenja. Čovjek je bio slobodan, iako mu je gomila oružja nađena u kući. Prilikom pretresa posle 17. marta 2004. godine. Znači, taj tendencija da se ne zameraju postojala je, ja sam bio dosta deprimiran i Mark Grossman je, da kažem ti, bio eksplicitan, govorio u ime međunarodne zajednice i na tom sastanku sam ja bio slobodan da po prirodi ustalasam raspoloženje tu. Ja kažem, ono što sam rekao njemu na odvojenom sastanku, to sam ponovio pred Haradinajem, Tačijem i ovim Dacijem i Rugovom.
Ja kažem, ako ovde ne učinite nešto, da deo kriminalaca, ljudi zaslužnih za ovaj haos, ne ode u Hag ili u Guantanamo, baš me briga, mislim da ćete da ih vodite, nikad ništa ovde nećete uraditi. Ja vam kažem da su stranci bili bijeli kao kreč, jer mislili su da će sad ovi da skoče, da sruše sto, da ne znam šta, jer Haradina je bio, Tači je bio tu, i Ređepi od čelnika institucija, bio je Daci i Rugova. Znači, Daci i Rugova, jedino njih dvojica nisu brinuli zbog takve jedne izjave. Ovi ostali su svi bili zabrinuti jer pogađa svakako, i jednog i drugog i trećeg, pogađa pitanje Haga. Šta se dogodilo od toga? Ništa. Osuđeno je negde 100 i nešto ljudi na prekršajne kazne, njih 7 ili 8 je osuđeno za krivičnu odgovornost, ali na kraće vremenske kazne, inspiratore nisu našli, organizatore nisu našli, a od onome da kazne nekoga kao čovjeka koja pokušao da kapitalizuje to, već nema ni govora. Zato sam verovao da se neće dogoditi ništa oko ovoga. Kad je izašao, bio sam oprezan, ali mi se čini da je rešen i drugo, mora da ima neke srpske krvi, prilično se inati za čitavim svetom, znaš. Tako da, vidjet ćemo što će biti. U svakom slučaju, evo, jedno veliko hvala gospodinu Ivanoviću i posebno, on je jedini državni funkcioner danas u ovom trenutku koji je sebi dozvolio da dođe ovako javno pred akademsku zajednicu i da bude izložen ovako ispitivanju, boga mi, skoro dva sata. Hvala vam svima, pa se vidimo za par nedelja ponovo, a ko ima vremena, nek nam se pridruži.